Iz Jastrebarskog, iz Hrvatske, dolazi nam 21-godišnja Stella Rade. Moja poslednja prva ljubav i Tereza Kisovija, prva pesma koju je radila sa Šerifom Konjićem. Ovde su majka i sestra, dobrodošli. Ja znam da ti si drag mnogim drugim ženama, ali ti si samo moj. Lepo. Ti tečeš mojim venama, povedi me u noć. Uzmi me i ljubi me iz ovog ludog sna. Nikad ne probudi me, zade živim ja. Zade umrijeću i sve dok živim o tebi pjevat ću. Ja, moj živote ljubavi, srećo moja, tugo moja, moja posljednja i prva ljubavi, zlato moje. Lepo, lepo, divno, na njen način. Sunce moje, dušo moja, moj živote ljubavi, srećo moja, tugo moja. Lepo, lepo. Moja posljednja i prva ljubavi, moja posljednja i prva ljubavi. Bravo! Valja, bre! Odlično! Pa ne valja, narode! Tri komada ima, tri komada ovde ima. Opa! Vidi promjena sada odjednom. Opa, čupa! Idemo, Tereze Kisovije, do Ane Bekute Bekrija. Hej, gde si ti? Celu noć sam plakala, plakala i čekala, čekajući zaspala. Hej, gde si ti? Sreću ne krije, evo meni moga me krije. Cijelu noć ludo je pa se napio, dobro mi se vratio. Moje srce sreću ne krije, evo meni moga me krije. Cijelu noć ludo je pa se napio, dobro mi se vratio. Mama i sestra u backstage-u. Kakva emisija, ljudi moji, zašto je najgledanije? Pa zato. Tvoje srce sreću ne krije, evo meni moga be krije. Cijela noć ludo je pa se napio, dobro mi se vratio. Tvoje srce sreću ne krije, evo meni moga be krije. Cijela noć ludo je pa se napio, četiri glasa, Baroš. Da li idemo ka pet? Da li idemo ka pet? Licitiramo. Poslednja ponuda. Četiri. Dobro. Baroš, za ovu mladu devojku. Evo, predstavi nam se. Kaži odakle dolaziš. Dobro večer. Dolazim iz Jastrebarskog, blizu Zagreba. Nije htjela. Ime i prezime. Stella Rade. Sad ćeš da pitam. Zanimljivo. 21 godinu. Eto, bravo. Svima je bilo mnogo lepo, to je bravo. Više nego očigledno. I meni je bilo lepo. Stella, jedno pitanje, izvinjam se. 5, 6. Opevala si prvu pesmu fantastično. Fantastično, bravo. Fantastično. Da si nastavila u tom pop maniru, ti bi sad direktno prošla. Ko te je naterao da pevaš? Natirao? Narodnjaki. Zašto narodnjaki? Ti nisi narodna pevačica. Ja volim, ja jesam. Ma nema veze. Ne, ne. Šta znači? Šta, šta voliš? Ja sviram harmoniku i meni je narodnjaki. Bravo! Tako je!
Neka je. Ja sam i jedno i drugo i rekla sam ako ću se ikad morat odreći jednog od toga, ja neću uopće. Ja ću pijavati radije samo u sobi. Ali svojete, curo, da ti prođeš dalje, a ne da radiš ono što voliš ali ovdje na ovoj sceni. Ali ja sam joj verovala, Snežana, ja sam joj na drugoj pesmi verovala. Bila je sugestivna, da. Pa jeste, to stoji, ali stoji to da nije dobro pevala. Pa nije najsjajnije. U odnosu nije... na onu prvu, drugu... Ali prvu je otpevala si stvarno... Pa šta stvarno... to ima veze, ocenjujemo prvu. Pa prvu si otpevala, još prvu si otpevala, zaslužila nije si direktan prolaz. Nije Bosana Steon i mrtav da joj da glas. Pa evo sad ide u Baraž i šta sad? Eto. Ali dobro. Se izigra. Ali ide sa pesmom u Baraž koja njoj ne leži, deco moja. Jer prvu pesmu je tako otpevala da je ova trebala da ide dalje. Tako je. Tako je. Slažem. Pa dobro, to je priča za sve. Pa mi treba ponovo prvu, šta? Je vidiš da su radili. Ne može. Ali nije lepše da te gledamo u još jednoj emisiji. Naravno. Pa znam, dušo moja, ali ti imaš pesmu s kojom ne znam kako ćeš da prođeš, ali to je tvoja greška. Ali greška i mentora koji je trebao da kaže, ne, ne možeš. Ja sam ti rekao, reci, objasni, molim te. Nemoj da ja ispadem kriv. Ne, ja sam te molio, nemoj ti. Slušaj, sunce moje, ako te on već uzeo da ne ispadneš u prvom krugu, onda moraš njega da slušaš. Ne možeš ti ja kako njega, ti hoćeš. Ja sam njega uzeo, pardon, samo da. Pa, nema dobra, to veze, ja, on je pristao na to. Da. On je pristao na to. On je dobro, ide, cura u Baraž, sve u redu. Možeš da slušaš. Stela, vidimo se u Baražu, čao. Hvala. Da. Ali da bi bilo lepo, bilo je lepo. Ja ne znam da li je kamera videla Terezu. Pokret gospodina Bosanca, ne čuje me, priča. Dragane. Pa kako je bilo ono s nogama? Pa ja ne, ja ono... Pa kako ste ono onako? Pa dušo moja, da vam kažem, ja ću početi... Nešto iz vas izašlo, što čudno. Kamera možda nije snimila, ali je bilo preduhovito. Ja ne znam šta mi žena sprema kući da jedem, ali sprema svašta. Bilo je odlično, hvala. Saračiku, ti saračiku. Ti si divna, hvala. Hvala. Dobit ćeš saračiku večera za večeru. Hvala.